Mi ako čekamo još koliko godina neće postojimo. Čemu onda da se borimo, šta radimo, nema srca. Ja znam da ste vi svi članovi nekih partija stranaka, to je vaše pravo. Ja ništa nemam toga. Ali toga dana treba staviti svi u jednoj stranci. Da svi stanemo u stranku veteranaca, izborimo naša prava, a posle neka ide sa poslovnoj stranci. Jer slažete sa mnom? To je krug svega. Ja sam pričao dugo o ovoj materiji ratnih veterana i mogu da vam kažem, mnogi su se menjali, ministri, pomoćnici, ali verujte mi, to vam kažem odgovorno, nikada u istoriji Srbije nisu došli ljudi na odgovornim mestima koji više mrze ratne veterane. Oni prosto mrze ratne veterane. Zašto ne znam? Da li što taj Vulin što je možda čovjek opterećen? On nije služio u vojsku. On nije služio u vojsku, pa možda ne toga, nemam pojma šta je, ne samo toga. I znači mi moramo da stavimo na put svemu tome. Da kažemo dosta više. Znači mi smo ovu državu branili i mi smo je stvorili. I mi imamo pravo da se borimo za naše pravo. U ovoj državi sve naopako. Dezerteri imaju veće pravo nego mi, dobro znate. Dezerteri drmaju ovu državu, dezerteri vladaju ovu državu, dezerteri odlučuju o našim gradima. Nažalost, na takvim su mestima došli. To nigde u svijetu nema da dezerter radi u državnoj službi. Nigde, verujte mi. Znači, ovo državu nije branila da brani, a sad radi u ministarstvu. To je na pamet.